Lijep pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Kao što većina vas već to i zna, moje ime je Snježana Perkić, a u današnjoj lekciji, lekciji broj 5, nakon nešto duže pauze, obrađujemo izraze, odnosno glagole koji su nam potrebni da bi se nekome predstavili. Dakle, da bismo rekli kako se zovemo, odakle dolazimo, koji jezik govorimo, gdje radimo. Prije nego što počnemo sa samom lekcijom, ja imam potrebu da kažem jedno veliko hvala svima vama koji ste se pretplatili na moj kanal i koji ostavljate svoje komentare. To mi zaista mnogo znači i velika mi je i dodatna motivacija da nastavim sa izradom ovih video klipova. U današnjoj lekciji obraćamo samo oblike određenih glagola za jedninu, jer kada bi obrađivali zajedno i oblike za množinu, lekcija bi zaista trajala predugo. Najprije ćemo dakle naučiti sve glagole kroz primjere, a onda ćemo i imati jedan mali test u kojem ćete vi moći testirati ono što danas budete naučili. Prvo što danas učimo je kako se na njemačkom kaže zvati se, a to je riječ heißen. Heißen. Zatim ćemo naučiti kako se kaže dolaziti iz ili biti iz, a to se kaže kommen aus. Kommen aus. Sljedeći glagol je stanovati, a to se kaže wohnen. Wohnen. Sljedeći je govoriti. Govoriti se kaže sprechen. Sprechen. Sljedeći je raditi, a vjerujem da taj glagol već svi znate, a to je arbeiten. Arbeiten. Pa da vidimo kako bismo rekli ja se zovem. Ja se, sjećate se, kaže ich. A ja se zovem će biti ich heiße. Kako smo mi sada dobili ovaj oblik za zamjenicu ich, odnosno za prvo lice jednine? Dobili smo taj oblik tako što smo od infinitiva, odnosno samog glagola heißen, oduzeli nastavak en i vidimo da smo dobili glagolsku osnovu koja je u našem primjeru i podvučena, dakle heiß, i onda smo na tu glagolsku osnovu dodali nastavak e, pa smo dobili oblik za prvo lice jednine ich heiße. Inače, ovaj izraz prvo lice jednine u gramatici se koristi da označi lice koje govori, odnosno lice koje uvijek sebi na prvo mjesto, to smo uvijek mi. Dakle, ja sam u gramatici uvijek na prvo mjesto, zbog toga sam ja prvo lice jednine. Na taj način možete to da zapamtite. Da vidimo kako će onda glasiti ja dolazim iz. Od glagola, znači kommen, treba da oduzmemo to en, da dobijemo glagolsku osnovu kom i dodat ćemo naravno nastavak e, pa ćemo dobiti izraz ich komme aus. Ich komme aus, dakle ja dolazim iz. Nije teško pogoditi kako će glasiti ja stanujem. Ich wohne in. Ich wohne. Dakle, ja stanujem negdje. Da vidimo kako će glasiti izraz ja govorim. Ich spreche. Ich spreche. Dakle, imamo glagolsku osnovu sprech koju smo dobili kada smo oduzeli od infinitiva nastavak en i dodali smo to e i dobili smo oblik za prvo lice jednine. I na kraju da vidimo kako će glasiti izraz ja radim. Ich arbeite. Ich arbeite. Mislim da je ovo poprilično lako i da ste sada to razumjeli. Da vidimo kako će glasiti naša kompletna rečenica. Želimo recimo reći da dolazimo iz Bosne, Srbije ili Hrvatske. Mi ćemo reći ich komme aus Bosnien oder ich komme aus Kroatien oder ich komme aus Serbien. Dakle, to je, to su tri rečenice od koje možete izabrati jednu pa da kažete, dakle, dolazite. Kada govorite da živite negdje, dakle možete reći da živite u nekom gradu, nekoj državi ili da živite u nekoj ulici. Ukoliko želite reći da živite u nekom gradu, recimo u našem primjeru to je Berlin, onda ćete upotrijebiti riječ, odnosno prijedlog in, pa ćete reći ich wohne in Berlin, oder ich wohne in München ili ich wohne in Leipzig. Ili ukoliko želite reći nekom u kojoj ulici stanujete, upotrijebit ćete naravno reći die Straße,
ti štrase koja je imenica ženskog roda, a oblik određenog člana za ženski rod u dativu je dea. Pa zato uvijek ćemo imati dakle izraz in dea strase. Recimo, živite u ulici Marie Hedwig i onda ćete reći ich wohne in dea Marie Hedwig strase. Želite recimo reći da govorite ili njemački ili engleski, onda ćete naravno reći ich spreche deutsch ili ich spreche English. Ukoliko želite reći da malo govorite neki od ovih jezika, onda ćete reći ich spreche ein bisschen Deutsch ili ich spreche ein bisschen Englisch. Ukoliko želite da kažete da radite negdje na nekoj funkciji, dakle imate neki opis posla u nekoj firmi, ne mora to biti nužno vaše zanimanje, recimo radite kao prodavač ili prodavačica, u našem primjeru to je prodavačica, onda ćete upotrijebiti riječ als, koju možda možete prevesti u ovu svrhu kao riječ kao, dakle radim kao prodavačica, pa ćete reći ich arbeite als Verkäuferin. Ich arbeite als Verkäuferin. Međutim, ukoliko želite reći da radite u nekoj kompaniji, recimo može to biti Aldi, onda ćete upotrijebiti riječ, odnosno prijedlog bei i reći ćete ich arbeite bei Aldi. Dakle, ich arbeite bei Aldi. Evo, nadam se da tu ima par rečenica koje možete izabrati i već koristiti kada se budete nekome predstavljali. Dakle, ono što vidite sada na ekranu su oblici za prvo lice jednine, odnosno oblici za ih, a rekli smo da smo u gramatici uvijek mi sebi na prvome mjestu, dakle zato je to prvo lice jednine. Da vidimo dalje. Dalje što radimo su oblici za drugo lice jednine. Drugo lice jednine u gramatici je osoba sa kojom razgovaramo, dakle na sugovornik. Mi ćemo danas da obradimo oblike za sugovornike koje ne persiramo, dakle obraćamo im se sa ti, pa da vidimo kako će izgledati dio rečenice ti se zoveš. To će glasiti du heist. Du heist. Vidimo da smo u ovom slučaju na glagolsku osnovu heist dodali samo nastavak t, međutim, inače, u njemačkom jeziku na veliku većinu glagola u drugom licu jednine dodajemo nastavak st. Možda se sad pitate zašto u ovom slučaju to nismo uradili. Pa iz prostog razloga što ovo slovo koje vidite ispred slova t u njemačkom jeziku se ponekad koristi da zamijeni dva slova s. Što znači da mi već imamo to slovo s ispred slova t, odnosno taj glas s ispred slova t, tako da nema potrebe da dodajemo još jedno slovo. Vidjet ćete to bolje na ostalim primjerima. Da vidimo kako će glasiti ti dolaziš iz. Sjetit ćemo se da se dolaziš iz, kaže kommen aus, dakle naša glagolska osnova je kom i na tu glagolsku osnovu dakle dodat ćemo nastavak st. Pa ćemo dobiti oblike du kommst, du kommst, dakle ti dolaziš iz, du kommst aus. Ti stanuješ, dakle glagolska osnova glagola wohnen je won, što znači da će naš ti rečenice glasiti du wohnst, du wohnst. Da vidimo kako će glasiti ti govoriš, du, sjetit ćemo se da je glagolska osnova od glagola sprechen, sprech, ali u ovom slučaju mi nećemo reći du sprechst, jer kod određenih glagola, kao što je to glagol sprechen, dolazi do promjene u samoj glagolskoj osnovi. Što se dešava? Pa evo konkretno kod glagola sprechen u toj glagolskoj osnovi, to e će da pređe u i mi ćemo dobiti oblik du sprichst. Dakle, nemamo oblik du sprichst, već imamo oblik du sprichst. Što znači da vi kao početnici učenja njemačkog jezika trebate da obratite pažnju na ovaj glagol kada ga budete koristili.
Da vidimo kako će biti ti radiš. Sjetit ćemo se da se raditi na njemačkom kaže arbeiten. Glagolska osnova je naravno arbeit, što znači da će naš oblik glasiti du arbeitest. E sad ovdje vidimo da smo na glagolsku osnovu umjesto samoga st dodali još jedno e. Pitate se zašto smo to učinili. Pa iz vrlo prostog razloga. To je samo lakši izgovor. Dakle, mnogo nam je lakše izgovoriti du arbeitest nego du arbeitst. Probajte pa ćete vidjeti da je lakše izgovoriti du arbeitst. Znači, inače kad nam glagolska osnova završava na te, dodajemo jedno to e prije samog nastavka za drugo lice jednine da bi nam izgovor bio lakši. E sad da vidimo, da li možete pretpostaviti kako ćemo napraviti pitanje sa glagolom zvati da bismo dobili odgovor sa da ili ne. Dakle, možda nekog želimo pitati da li se ti zoveš Damir, da li se ti zoveš Lucija, da li se ti zoveš, ne znam, Anton, nije bitno. Ukoliko se sjetite iz naših prethodnih lekcija, recimo kada smo imali glagol haben, kada smo htjeli postaviti pitanje, uvijek smo mijenjali mjesto, dakle prvo i drugo riječi, odnosno našeg subjekta i našeg glagola, i onda smo dobivali oblik od recimo du hast, dobili smo pitanje hast du. Isto će biti u ovom slučaju, dakle samo mijenjamo mjesta riječima du i hast i dobivamo oblik za pitanje, to je hast du. Heist du. Vrlo lako, zar ne? Neće vam sada, vjerujem, biti problem da napravite i ostala pitanja, pa da vidimo. Da li dolaziš iz? Komst du aus. Komst du aus. Da li stanuješ ili stanuješ li ti? Wohnst du. Wohnst du. Da li ti govoriš ili govoriš li? Sprichst du. Sprichst du. Da li ti radiš ili radiš li? Arbeitest du. Arbeitest du. Odlično. Dakle, na taj način, znači samom inverzijom pravimo pitanja u njemačkom jeziku, dakle mijenjamo mjesta prvoj i drugoj riječi, odnosno subjektu i glagolu, i to je riječ o pitanjima na koje odgovaramo sa da ili ne. E da vidimo kako ćemo sada napraviti pitanja gdje tražimo određenu informaciju. Dakle, želimo znati kako se neko zove, odakle neko dolazi, gdje neko stanuje ili radi, koje jezike neko govori. U tom slučaju treba će nam takozvane upitne riječi. Pa da vidimo, recimo pitanje kako se ti zoveš. Riječ kako u njemačkom se kaže vi. Vi. Pa pravimo pitanje vi. I samo prepisujemo ovo pitanje koje smo već napravili. Dakle, vi heist du. Vi heist du. I dobivamo pitanje kako se ti zoveš. Poprilično lako, zar ne? Želimo nekoga pitati odakle dolaziš. Riječ odakle u njemačkom je woher. Woher. Pa će naše pitanje glasiti woher. I prepisujemo ovo prethodno pitanje. Komst du. Komst du. Dakle, woher. Komstu. Ovo aus nam ne treba, ćemo aus imati naravno u odgovoru. Želimo nekoga pitati gdje stanuješ. Riječ gdje u njemačkom je wo. Wo. Pa će naše pitanje glasiti wo wohnst du. Wo wohnst du. Želimo nekoga pitati gdje radi. Naravno, pitamo wo arbeitest du. Wo arbeitest du. Želimo možda nekoga pitati koje jezike govoriš, koje jezike u njemačkom se prevodi sa welche Sprachen, welche Sprachen, pa naša rečenica će glasiti welche Sprachen sprichst du, welche Sprachen sprichst du. Dakle, sve ovo što vidite sada na ekranu su oblici za drugo lice jednine, rekli smo da je drugo lice jednine uvijek u gramatici osoba sa kojom razgovaramo, dakle to je naš sugovornik. Može to biti osoba koju ne persiramo ili persiramo, u ovom slučaju ovo su oblici za osobe koje ne persiramo kada razgovaramo sa njima. Mislim da smo spremni da pređemo i na treće lice jednine. Pa da vidimo, kako bismo rekli on se zove? Glagol zvati se naravno kaže heißen, dakle glagolska osnova je heiß, pa ćemo imati oblik er heißt.
er heißt. Dakle, vidimo da na trećoj lice jednine dodajemo nastavak t. Mi danas nećemo pisati primjere i za ona i za on, ono, dakle za ta ostala dva oblika trećeg lica, dakle za ženski i za srednji rod, jer oblici su isti pa da ne bismo gubili vrijeme. Dakle, ako kažemo on se zove er heißt, onda ćemo ona se zove reći sie heißt ili neka životinja. Recimo, reći ćemo es heißt, dakle ono se zove. Kako će onda glasiti? On dolazi iz er, osnova za glagol kommen je naravno kom, dodajemo t i dobivamo oblik er kommt aus. Er kommt aus. On stanuje. Er wohnen, wohnt, er wohnt. Tako je. Da vidimo, on govori er, ni ovdje nećemo reći er sprecht, već ćemo reći er spricht. Ono što možemo zaključiti je da u drugom i trećem licu jednine glagol sprechen mijenja svoju glagolsku osnovu, dakle umjesto tog e imamo i, pa za drugo lice jednine kažemo du sprichst, a za treće lice jednine kažemo er spricht. Dakle, ti govoriš du sprichst, ona ili ono govori spricht i upamtite to. On radi, er, sjetite se da smo u drugom licu jednine dodali jedno dodatno e radi lakšeg izgovora, pa ćemo to uraditi u trećem licu jednine, pa ćemo reći er arbeitet. Er arbeitet. Mnogo lakše izgovoriti nego er arbeitet. Ok? Da vidimo kako će glasiti pitanje, vrlo lako. Da li se on zove? Heist er. Heist er. Dolazi li on iz? Kommt er aus. Kommt er aus. Stanuje li on? Wohnt er. Wohnt er. Govori li on? Spricht er. Spricht er. Radi li on? Arbeitet er. Arbeitet er. Pa da vidimo kako će glasiti pitanja kako se on zove. Sjetit će se da se kako kaže vi. Pa ćemo imati pitanje vi heißt er. Vi heißt er. Odakle on? Odakle se kaže woher? Pa će naše pitanje glasiti woher kommt er? Woher kommt er? Gdje on stanuje? Gdje se kaže wo? Pa će naš pitanje glasiti wo wohnt er? Wo wohnt er? Gdje on radi? Naravno, wo arbeitet er? Wo arbeitet er? Koji jezik on govori? Sjetit ćemo se da se koji jezik kaže welche Sprachen, pa će naša rečenica glasiti welche Sprachen spricht er? Welche Sprachen spricht er? Dakle, ono što trenutno vidite na ovom ekranu su oblici za treće lice jednine. Treće lice jednine u njemačkom se prevodi zamjenicama er, sie i es. I treće lice jednine je uvijek neka osoba ili neka stvar o kojoj govorimo. Dakle, ukoliko je riječ o osobi, to je osoba koja ne sudjeluje u našem razgovoru sa nekom drugom osobom, odnosno sa tim nekim drugim licem. Dakle, uvijek je to osoba o kojoj mi govorimo, stvar o kojoj govorimo. Da vidimo dalje. Da. Vrijeme je da testiramo ono što smo danas naučili. Tu imamo jedan tekst gdje ćemo pokušati da ove glagoli koji su u zagradi stavimo u odgovarajući oblik. Vi sada imate dvije opcije. Dakle, možete pauzirati video i napisati svoje odgovore na list papira ili možete nastaviti gledati video i davati odgovor onako kako video ide. Dakle, prva rečenica kaže Hallo, ich heißen Jonas. Od tog heißen moramo napraviti oblik za prvo lice jednine. To je vrlo lako, ukoliko se sjetite, samo oduzmemo en, dodamo e i dobijemo oblik ich heiße. Ich heiße Jonas.
Sljedeći glagol je sein. Dakle, u našem jeziku mi kažemo ja imam 33 godine, u njemačkom kažemo ja sam 33 godine star. Ukoliko se sjetite, oblik glagola sein, glagola biti zapravo lice jednine je bin. Dakle, ich bin 33 Jahre alt und ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Deutschland. Živim u Minhenu u ulici Marije Schiller. Ich wohne. Dakle, nastavak za prvu lice jednine je e. Meine Muttersprache Deutsch. Dakle, moj materni jezik je njemački. Dakle, treba nam... koje je zapravo lice ovo meine Muttersprache? Pa probamo to zamijeniti zamjenicom. Meine Muttersprache, znači moj materni jezik koji muškarac? Muškarac je muški rod, dakle to je muški rod. Dakle, to je treće lice jednine. Meine Muttersprache je u našem muški rod, u njemačkom je to ženski rod, ali ja sam samo pokušala da vam pokažem kako ćete odrediti da li je to, koje je to lice jednine. Znači, muškarac je, o kojem govorim uvijek, je to taj neki, neka treća osoba o kojoj govorimo. Nadam se da vas sad nisam zbunila sa ovim, ali ok. Znači, meine Muttersprache, treće lice jednine, meine Muttersprache ist Deutsch und ich spreche auch Englisch und ein bisschen Spanisch. Ich, treba nam oblik za prvu lice jednine glagola sein, to je ich bin. Dakle, ich bin seit 2007 verheiratet. Dakle, oženjen sam od 2007. Godine. Imam dvoje djece. Ich habe zwei Kinder. Oni se zovu. Treba nam, dakle, oblik za množinu koji danas nismo radili. Ukoliko se sjetite, kada smo radili glagol haben, rekli smo da kada govorimo o trećem licu množine, dakle o više osoba koji nisu naši sugovornici, o kojima govorimo, da nam je oblik za to lice uvijek istovjetan, odnosno isti je kao i sam infinitiv, tako da nije teško pogoditi da ćemo ovdje imati oblik sie, heißen, Lukas und Anna. Dakle, sie, heißen, Lukas i Anna, oni se zovu Lukas i Anna. Lukas je 5 godina star, dakle, treće lice jednine glagola sein, to je Lukas ist 5 und Anna ist 7. Anna ist 7. Und ich arbeite als Lehrer. Ich arbeite als Lehrer. Dakle, evo ovaj vam je zadatak, zadnja rečenica mi je već bila i odrađena. Nadam se da je sve proteklo ok, da ste sve ovo tačno uradili. Ukoliko niste, savjetujem opet na početak i odgledajte video još jednom, mada mislim da neće biti potrebe za tim. I za kraj imamo još da obradimo malo modificirani tekst koji smo prethodno provježbali, samo smo ga prebacili u treće lice jednine, pa ćemo malo da provježbamo i te oblike. Da vidimo kako ćemo reći, on se zove Jonas. Er heißt Jonas. On ima 33 godine i dolazi iz Njemačke. Er ist 33 Jahre alt und er kommt aus Deutschland. On živi u Minhenu u ulici Maria Schiller Straße. Er wohnt in München in der Maria Schiller Straße. Njegov materni jezik je njemački i on također govori engleski i malo španskog. Seine Muttersprache ist Deutsch und er spricht, dakle vrlo bitno, spricht auch Englisch und ein bisschen Spanisch. Er ist seit 2007 verheiratet. Er hat zwei Kinder. Er arbeitet als Lehrer. Er arbeitet als Lehrer.
Svaka čast, mislim da ste danas obavili dobar posao. U narednoj lekciji, lekciji broj 6, proćemo malo kroz oblike ovih glagola koje smo danas učili u jednini, dakle proćemo kroz njih u množini i naravno još ćemo provježbati što smo danas naučili i što budemo naučili u lekciji broj 6. Toliko za danas. Nadam se da ste i danas naučili nešto novo i korisno. Ukoliko naravno imate neke sugestije, pišite mi u komentarima. Hvala još jednom svima koji ste se pretplatili na moj kanal i oni koji nisu, pozivam da to učine jer uskoro će uslijediti dosta materijala koji nije namijenjen samo početnicima, članima koji su na nešto naprednijim nivoima. Lijep pozdrav i vidimo se uskoro.